Ovo je prosto neverovatno testo, verujte mi, pogledajte vi ovo. To je tako mekano da možete da savijate koliko želite. Predobre su. Ovo je nešto što stvarno svi volimo u kući, pogotovo deca. Tako da vam ja predlažem da napravite po mom receptu, bit ćete stvarno više nego zadovoljni. Ovdje imam 8 grama suvog kvasca, vi možete da stavite oko 35 do 40 grama svežeg. Kašičicu šećera, 300 ml mlakog mleka, stavit ću kašiku dve brašna i čekam kvasac 5 minuta. U nadošli kvasac dodat ću ulje, ovdje ima 100 ml. Dodat ću brašno i jednu punu kašičicu soli. Postepeno ću da dodajem brašno i da zamesim jedno fino meko testo. Ja volim da testo ostavim ovako mekše, pokriću ovom činijom ili krpom da naraste pa ćemo da premesimo. Sad je potrebno da testo premesimo i da ostavimo 30 minuta da raste. Potrošila sam 500 g brašna jer pravim manju količinu. Evo testo kako je fino, puno balončića. Sad ću malo ulja da stavim preko stola. Pa ćemo da podelimo na par loptica. Ja volim ovako tanko, negdje otprilike oko 80 grama, najviše 100 grama. Evo loptice koliko su male, ja sam merila 80 grama, bolje kad su manje. Pokriću ih krpom, samo 5 minuta da bi se lakše razvlačile. Ja koristim sad ovu malu klagiju, stavim malo ulja i razvlačim tijesto ovako u širinu, u jednu veliku tanku traku, dugačku. I sad jednostavno samo urolamo da dobijemo ovako. Evo, da dobijemo ovako skroz tanko i dodatno malo ovako pritisnemo. Razvučete tanko onoliko koliko vam je tepsija ili pleh velika. Evo tako. I sad ćemo da ređemo jednu pored druge. Malo dodatno razvučemo ovako rukama i složimo u pleh. Sad je potrebno da pokrijemo krpom i da sačekamo nekih 10 minuta da narastu. Evo sad kad su narasli, sad premažemo samo ovako pomalo sa obično ulje i pečemo na 200 stepeni 10 do 15 minuta jer su jako tanki. Samo da dobiju zlatnu žutu boju. Dok se slanci peku, treba nam preliv. Trebaju nam dve kašike brašna, onako pune. Jedna kašika soli, ali nije baš puna kao što vidite. I jedna kašičica praška za pecivo ili pola kašičice sode bikarbone. Promješat ću i stavit ću pomalo vode po jednu kašiku dvije da dobijemo gustinu kao za palačinke, možda malo gušće. I umutite da nema grudice.
stavila sam do sad 5 punih kašika vode. Evo sad mogu da vam pokažem i kako to izgleda. Znači bitno je da pada sa kašike i malo je gušće nego palačinke, kao neki jogurt, ovaj malo gušći. Evo sad kad su pečeni, ja volim ovako da imaju ovu svetlo-žutu boju, sad uzimamo preliv i kašičicom ovako idemo preko. Kad premažemo sa ovim belim prelivom, vraćamo samo na 3-4 minuta i to je to. Evo sad su pečeni, sad ih blago premažemo sa malo ulja i ostavimo da se prohladi. I onda ručkamo stvarno predivno mirišu, to je jako fino pecivo, to svi volimo. To je tako mekano i fino, pogledajte vi tu lepotu, koliko su oni narasli, pravi slanci, oni kakavski. Ovako treba da izgledaju, znači ne sme da nam bude testo debelo, pogledajte ispod kako je to lepo. Kao one pekarske kifle. Jao, to je tako mekano, kao sudjerčići. Ovo je prosto neverovatno testo, verujte mi, pogledajte vi ovo. To je tako mekano da možete da savijate koliko želite. Predobre su. Ovo je nešto što stvarno svi volimo kući, pogotovo deca. Tako da vam ja predlažem da napravite po mom receptu, bit ćete stvarno više nego zadovoljni. Evo sad ćemo da slomimo. Stvarno nešto fantastično. Ja vam predlažem da napravite i da mi obavezno pišete u komentarima. Verujte mi, to je nešto neverovatno mekano, lisnato, jer sam tako sklapala, tako da ovo su najljepši slanci koje ja pravim svoje porodici. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, obavezno mi pišite u komentarima, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.